Dobar dan, gledate nedeljni presek kretanja globalnog finansijskog tržišta. Ova nedelja je na finansijskom tržištima počela mirno. Dolar se zadrža u blizini sedmomesečnog maksimuma u odnosu na korpu kontravaluta, nakon što je objavljeno da je tokom oktobra u SAD-u kreiran veći broj novih radnih mesta nego što se očekivalo, a što je povećalo verovatnoću da će u decembru federalne rezerve povećati kamatne stope. Evro je umereno pao, dok je britanska funta uspela da zaustavi prošlonedeljni nagli pad. Japanski jen se zadržao u blizini najnižeg nivoa u poslednjih tri meseca u odnosu na dolar. Na dvodnevnom sastanku Evrogrupe, koji je juče završen, ministri Eurozone su procenili da Atina nije učinila dovoljno kako bi dobila sledeću tranšu pomoći. Grčkoj je dat ultimatum da do kraja nedelje mora da usvoji preostale mere štednje na koje se obavezala ovoga leta, ukoliko želi da i kreditori ispune svoj deo dogovora i odobre pomoći. Taj novac, uključujući i 10 milijardi evra namenjenih dokapitalizaciji bankarskog sektora, neće biti na raspolaganju Grčkoj ukoliko ne ispuni svoje obaveze. Agencija za kreditni rejting Moody's je upozorila na globalne potrese na finansijskom tržištu koje je izazvala Kina. Prema njima, eskalacija problema na tržištima zemalja u razvoju, kao što je Kina, mogle bi ne samo da uspore i rast globalne ekonomije u naredne dve godine, već i ozbiljnije da ugroze stabilnost globalnog finansijskog tržišta. Prema prognozama Moody'sa, GDP u G20 zemljama u prosjeku će dostići 2,8% u periodu 2015. do 2017. godine, što je značajno manje od 3,8% koliko je iznosio prosjek u 5 godina pre ekonomske krize. Ono što je naglašeno kao najveća pretnja je činjenica da ekonomija Kine slabi većom brzinom nego što se to očekivalo. Cene akcije u Japanu i Kini nedelju su otpočele jakim rastom usled pada vrednosti juana i jena i rastom verovatnoće da će centralne banke ove dve države usvojiti nove mere monetarnog stimulisanja. U Evropi tržište akcije nedelju je otpočelo gubitkom usled pada sentimenta na tržištu izazvanog razočaravajućim ekonomskim rezultatima Kine. Umeđu vremenu, cene akcije u SAD-u takođe su pale. Međunarodna agencija za energiju prognozira da će cene sirove nafte ostati ispod 80 dolara po barelu do kraja ove decenije, delom i zbog usporavanja ekonomskog rasta Kine. U svojom najnovijem izveštaju, ova agencija je prognozirala da će se presnabdevenost tržišta nastaviti najverovatnije sve do 2020. godine. Prema ovom scenariju, to bi značilo da će se cena sirove nafte, koja se trenutno kreće ispod 50 dolara po barelu, samo umereno oporaviti u narednim godinama. Gledali ste nedeljni presek kretanja globalnog finansijskog tržišta.